o sedam svetih darova, uteha onima koji su obremenjeni patnjom. Blago koje nam je Gospod ostavio u prečistim tajnama, toliko je veliko i neiscrpno, govorimo o sve svetom hlebu, da jezik ljudski, pa čak ni anđelski, nije kadar da u savršenstvu iskaže njegovu blagodat. Zato, između svih drugih dostojnih reči koje se odnose na ovu tajnu, postoji i reč evharistija, odnosno dobra blagodat, dobra radost, blagodarenje. Nema veće i lepše radosti od nje među svim radostima koja je Bog pružio čoveku. U njoj su sadržane sve riznice Božije mudrosti i znanja i zahvaljujući njoj mi zadobijamo svako dobro. Blagodat ove tajne toliko je velika da svi koji su oslabili ozdravljuju. Primimo i mi, kada nas pritiska patnja, ove prečiste tajne sa verom, da bismo se iscelili i skupili po reči Davidovoj. Pripremio si trpezu tvoju na vidiku neprijatelja mojih. Na ovoj trpezi, kao što je Bog pokazao u otkrivenju, hrana je sama ova tajna. I kada je čovjek prima, on zadobija veliku pomoć u progonima i patnjama što se neminovno dešavaju u našem životu. Tajanstveni hleb krepi naša srca. On je sazdao sve one svete mučenike i prepodobne koji su velike patnje podnosili sa likovanjem. Pribegni i ti sveštenoj trpezi kada trpiš patnju ili progon, da bi zadobio pomoć protiv onih koji te pritešnjuju. Ako ne nađeš utehu odmah, niukoliko nemoj prenebregavati ovo svešteno delanje, jer ukoliko često budeš prilazio svetom pričešću, čudesno ćeš zadobiti pomoć. Sveti hleb jeste isceljenje oslabelih i uteha tužnih, kao što iz iskustva znaju oni koji se sa verom i trepetnom pobožnošću pričešćuju. Pribegavaj toj pomoći, pa ćeš lako naći besplatan lek i blagodatnu radost u svim patnjama. O kakvoj god se vrsti muke i stradanja kod tebe radilo, iscelit će te Gospod kada ga primiš u svetoj tajni pričešće. Znaj za korist ovog lečenja koje se šalje sa visine i pričešćuj se što je moguće češće, da bi u patnjama našao olakšanje i pomoć od Boga. Ova naša objašnjenja su do te mere korisna da onaj koji ih pažljivo čita već zadobija veliko olakšanje. Međutim, neki bi mogli da kažu da su ovakva objašnjenja dostupna samo obrazovanim ljudima koji su kadri da ih razumeju, dok oni koji se nisu školovali neće zadobiti ploda. Sada ćemo napisati nekoliko reči i neukima da bi siroti i bolesni, prosvetljivši se razumnom svetlošću i zakonom pravičnosti, također zadobili pomoć u patnjama. Pre svega, pomisli da čak i nevernici priznaju i s pravom smatraju da trpljenje pobeđuje slučajnosti. Zato je uzaludna njihova uverenost da je slučaj onaj koren od koga nam dolazi sve što je dobro i ono što je tome suprotno u našem životu. To je lažno mišljenje neznabožaca. A verni hrišćanin ispoveda i veruje da sve što nam nailazi, bez obzira da li je tužno ili radosno, predstavlja božansko ukazanje i zapovest. Neznabožci su prinuđeni da trpe patnje, ukrepljujući se u čvrstini i strajnosti, da bi na taj način pobedili slučajnost koja im je poslata. Zašto ti, hrišćanine, koji veruješ da sve nailazi po volji Božijoj, nemaš te istrajnosti koja daruje pobedu i veliku korist? Zar da trpiš štetu zbog svoje duhovne raspuštenosti? Kakva je korist od toga što se u siromaštvu ili bolesti od patnje rastrojavaš? Šta zadobijaš ako ropćeš? Kakav će plod doneti tvoje tašte brige? Zar ne vidiš, nesrećniče, da sam pozleđuješ svoju ranu, pa te ona još više boli? Ako tako činiš, propada sva korist i plod tvoga trpljenja. Porazmisli,
Patnje koje si podneo predstavljaju isceljujuće sredstvo koje ti je Gospod poslao radi tvoga spasenja. Istrajnošću se proverava tvoj trud. Gospod ti daje snagu da podnosiš patnje ili te brzo oslobađa tih patnji vidjevši tvoje trpljenje, da te ne bi uveo u sablazan. Znaj da nisi jedini koji trpiš patnje i muke. Postoji mnogi drugi koji imaju daleko veća stradanja, ali njih odlikuje uteha u trpljenju. Razmisli o bezbrojnim naporima i patnjama koje su podneli svi prepodobni i mučenici. Oni su bili ljudi kao i ti, nosili su telo, oni su dotrčali do onog cilja za kojim i mi težimo, do spasenja duše. Zašto ne možeš da izdržiš ni najmanju muku kada je sa tobom, kao i sa njima, Bog, naš iscelitelj i zaštitnik, koji ti pomaže i na sebe prima sve udarce? Ako kažeš da je to bilo u davna vremena, odgovorit ću ti da i danas ima mnogo onih koji te prevazilaze u trpljenju, patnji i slabosti, siromaha, onih koji su izloženi poruzi i mučeni na razne načine. Ako oni trpeljivo podnose svoje patnje, zašto ti ne blagodariš Bogu u svojim nevoljama?